Na poziv opozicije, protest u Beogradu izazvan tragedijom u Novom Sadu bit će održan sutra u Beogradu. O događajima posle novosadske nesreće i drugim naslovima iz dnevne štampe ovog jutra razgovaram sa liderom Pokreta slobodnih građana, Pavlom Grbovićem. Dobro jutro i hvala što ste ovdje. Hvala na poziv. Pa evo, kakav je plan za sutra? Dakle, sutra u 17:00 protestni skup ispred vlade. Na tom skupu obratit će se nekoliko ljudi, konačan spisak govornika ko će voditi skup, kuda će se kolona kretati i kakve će i da li će biti nekih performativnih akcija ćemo saopštiti zajednički. Dakle, trudimo se da tu komunikaciju držimo centralizovano, baš zato da ne bismo dalje zbunjivali građane. Pretpostavljamo da je mi ova promjena termina verovatno izazvala određene nedoumice. Nadam se da smo uspeli da dođemo do svih koji žele da dođu na sutrašnji protest, da znaju da se on održava sutra, da se odigrava sutra, a ne u sredu. Tako da očekujemo jedan veliki broj ljudi. Posvetili smo se i tokom današnjeg i sutrašnjeg dana ćemo se naročito posvetiti organizovanju redarskih službi, organizovanju da sve prođe u najboljem redu, onako kako jedan mirni i dostojanstveni protest treba da izgleda i kako bismo predupredili neke situacije, neke scene koje smo gledali u Novom Sadu, a koje su sasvim sigurno i evidentno bile režirane daleko van centra organizatora tog protesta, odnosno novosadske opozicije. Da, i ovo što ste rekli oko promene termina, zanima me kako, vi ste bili na sastancima, jednom i drugom. Bio sam, da. Kako se, na osnovu čega donosite odluke o takvim stvarima? Šta na kraju presudi, da li će to da bude sreda, da li će da bude ponedeljak, kada promenite odluku, zašto je promenite? Dobro, tehnički se odluke donose usaglašavanjem, retko kad glasanjem, jer nema potrebe da se takvim stvarima preglasavamo, ali kada je reč o tome koji su motivi za donošenje odluke ili u konkretnom slučaju za pomeranje zakazanog, odnosno najavljenog protesta sa sredu na ponedeljak, njih je nekoliko. Najvažniji razlog jeste što je došlo do ozbiljne dinamizacije procesa u međuvremenu između dva sastanka. Dakle, mi smo u petak imali sastanak, uveče je bio protest, odnosno blokada mosta u Novom Sadu. Došlo je do još masovnijeg hapšenja i pritvaranja mladih ljudi koji su učestvovali na prethodnim protestima. To ne onih mladih ljudi koji su to došli po službenoj dužnosti da rade po scenariju kojim je dostavljeno napred pripremljeno iz iste one stranke, iste one centrale koje su kasnije posetili kad im je predsednik dolazio, predsednik države, ne više stranke. Imali smo situaciju i gde smo čuli najave da postoji mogućnost da onima koji su pušteni iz pritvora, na primjer gospodin Ješić i gospodin Bačulov, da će ta odluka biti revidirana i to se kasnije i desilo. Prosto dinamika događaja je bila takva da smo mi u toj situaciji morali da reagujemo brže. Čuli smo naravno i argumente brojnih građana i po društvenim mrežama i svuda da i javnih ličnosti koji su se izjašnjavali o tome da sreda možda nije najsrećniji termin u smislu da je suviše daleko u odnosu na događaje koji su prethodili, koji su motiv organizacije tog protesta, i onda smo procenili da je ponedeljak u stvari najbolji termin za održavanje takvog jednog skupa. Ja moram da kažem da ne mislim ni da bi sreda, da je protest dva dana kasnije, da bi to nešto dramatično promenilo. Ne verujem da ovaj događaj, da ova tragedija i da uzroci koji su doveli do ove tragedije mogu tek tako da se zaborave i da vlast može bilo čim da prekrije te tragedije, ako to pokušavaju, ali po mom dubokom uverenju prilično bezuspešno. Ako ćemo mi zbog protesta koji bi bio dva dana kasnije zaboraviti ovako veliku tragediju i sve što je do nje dovelo, onda ja mislim da je problem u nama. A ja ne verujem da će se to desiti, i ono što je još važnije u konkretnom slučaju, ja ne verujem da ovaj slučaj, ovu tragediju, ovu traumu koja je naneta i građanima Novog Sada, ali i svim građanima Srbije, ne verujem ni da medijska cenzura i blokada može da zamaskira. Ovo je tema koja je ušla u svakodnevne razgovore građana po slavama, na kafama, na poslu, o ovome se priča, i zato verujem da je važno da sutra u ponedeljak što veći broj ljudi dođe tamo, da argumentima koji definitivno jesu na našoj strani, koji govore da postoji ozbiljna politička odgovornost za stradanje ovih ljudi, se doda i argument masovnosti, brojnosti, da pokažemo da postoji jasna alternativa. I tu brojnost i masovnost čuli smo kao poruku i od vaših kolega iz opozicije, da je bitno da bude ta masovnost i da se time nešto pokaže. I evo sad i da se desi zaista ta masovnost, ne bi bilo prvi put. Masovni protesti su bili i nakon masovnih ubistava, dakle u maju mesecu.
šta i da dođe veliki broj ljudi? Šta onda? Kako ćete izbeći tu zamku prošlih, svih prethodnih protesta? Bude masovno, pa onda odjednom više ne bude, a vlast umeđu vremenu ne ispuni zahteve? Ono što je činjenica jeste da protesti ne bi smeli da postanu beskonačni i da ne bi smeli da izgube svoju prvenstvenu svrhu i da vremenom postanu svrha sama za sebe. Odnosno da se mi kasnije bavimo tim protestima zato što eto moramo da popunimo i ne smemo da ih prekinemo, da od njih odustanemo. Dakle, protest treba da služi za to da građani dođu, da svojom masovnošću iskažu svoj stav, da pokažemo da se ne slažemo sa trenutnim načinom vladanja, ne trenutnim, već više decenijskim načinom vladanja u Srbiji, da pokažemo da ćemo biti tu uvek da branimo naše sugrađane, da branimo one koji su uhapšeni, da ćemo biti uvek tu da reagujemo na sve anomalije sistema koje na kraju dovode do toga da su te anomalije počele da bivaju pogubne po građane Srbije. I ja verujem da će građani sutra izaći na taj protest pre svega zato što osjećaju ljudsku potrebu da se nađu na tom mestu, zato što osjećaju ljudsku potrebu da iskažu svoje saosećanje sa žrtvama, da iskažu svoje neslaganje sa aktualnim sistemom, da će doći između ostalog zbog straha koji je postao vrlo realan da ovakve situacije, da više nije pitanje da li će se ponavljati, već kada će se ponoviti i kome će se ponoviti. I da smo svi mi ne kao političari, već kao građani, svesni da u toj situaciji zaista može da se nađe svako od nas. Ja ne bih potcenio moć i domet ni tog protesta, ni pritiska javnosti, a kad govorim o pritisku javnosti, tu ne mislim samo na protest. Pritisak javnosti je ono što rade mediji. Pritisak javnosti je i kada se traži objavljivanje tih ugovora. Pritisak javnosti je kada se ukazuje da recimo ni Prokop nema upotrebnu dozvolu, ni mnogi drugi infrastrukturni projekti. I mi već vidimo neke male korake, ali ja ne bih rekao da su oni beznačajni. Da se, recimo, neki prolazi poput Vukovog spomenika, poput Bezistana, da se zatvaraju jer postoji opasnost od rušenja. Možda će to sačuvati neke živote. Da li to iz razloga što i dalje u tim institucijama postoje ljudi kojima je stalo do časti, kojima je stalo do etičkih kodeksa, kojima je stalo do normi svoje profesije, ili je reč o ljudima koji su sad u strahu pa ne žele da njihov potpis i njihovo ime sutra bude na nekom dokumentu koji će se analizirati prilikom utvrđivanja lanca odgovornosti u slučaju ponavljanja neke nove nesreće, to je sad manje važno. Ono što je važno jeste da kad god postoji pritisak građana, a on postoji u ovom trenutku, da vlast tada mora da ustukne i da sa svim tim projektima i sa svim tim ludostima koji su u stvari radili u posljednjih 10 godina, oni moraju da zastanu. I mi moramo prosto da budemo budni sve vreme. Pa možda privremeno, ali šta je vama plan sada sa ovim protestima na neki srednji ili duži rok? Sutra će protest da se u jednom trenutku završi. I šta će se desiti posle, šta će se desiti već u utorak? Mi ćemo nastaviti da insistiramo u konkretnom slučaju i na političkoj i na krivičnoj odgovornosti. Dakle, politička odgovornost je veoma jasno određena kao zahtev za ostavkama, odnosno smenom, pošto moje lično mišljenje jeste da je za ostavke prošlo vreme. Imali ste 10 dana da pokažete da osjećate odgovornost, da imate bilo kakvog moralnog skrupula. Pošto se to nije desilo, tražimo smene odgovornih ljudi, politički odgovornih ljudi. Goran Vesić je podneo ostavku, nevoljno, ali podneo. Ostali su, dakle, Milan Đurić, gradonačelnik Novog Sada, svakako Miloš Vučević kao predsednik vlade, Miloš Vučević kao bivši gradonačelnik Novog Sada, Miloš Vučević kao predsednik stranke koja je učestvovala, odnosno koja snosi direktnu odgovornost za tu tragediju. Naravno, očekujemo i krivičnu odgovornost svih onih koji su učestvovali u lancu tog korupcionaškog posla koji je odrađen ofrlje i koji je doveo do toga da su posledice njihove korupcije krenule doslovno da ubijaju ljude. Ova ostavka premijera koju ste pomenuli, u saopštenju novosadske opozicije prošle nedelje, kaže se ostavkom premijera otvara se put za sistemske promene koje su neophodne našem društvu za njegovo ozdravljenje, kako se više tragični događaji ne bi dešavali. Kako se ostavkom premijera u ovom sistemu kakav je naš stvaraju uslovi za sistemske promene? Zašto mislite da bi odlaskom Miloša Vučevića se sistem promenio? Ne bi se promenio u jednom danu. Dakle, mi smo toga potpuno svesni. Ali ostavkom premijera u datim okolnostima, u datom slučaju, bi krenula da se stvara jedna nova i drugačija politička kultura i to takođe nije beznačajno.
Mi smo potpuno svesni da bi se ovaj sistem iz korena promenio i da bi ovaj sistem krenuo da radi u korist, a ne na štetu ljudi, i da ovo ne bi bio sistem koji u stvari serijski proizvodi nepravdu koja dolazi do svakog od nas, morat će da se menja onaj glavni uzročnik tog sistema, a to je Srpska napredna stranka koja je na vlasti na svim nivoima. Pre ili kasnije ta vlast će morati da se menja na izborima, drugačiji vid promene vlasti jednostavno ne postoji. Da, pritisak na ulici je jako važan, protesti su jako važni, svaki vid građanske neposlušnosti je apsolutno legitiman i ne treba da se previše ograđujemo od svih onih mladih ljudi koji je iskazuju na različite načine, ali pre ili kasnije će ova priča morati i ona će se završiti na nekim izborima pobedom neke alternative, a mi se trudimo da pokažemo da ta alternativa u Srbiji zaista postoji, jer ono što je takođe činjenica jeste da mnogo ljudi, pa čak i oni koji glasaju za SNS, znaju da ovaj sistem ne valja. Potpuno su svesni da opcija za koju su oni glasali je krenula da satire ovo društvo do temelja. Ono što je potrebno i njima ponuditi i naravno onima koji su sve vreme protiv vlasti Srpske napredne stranke jeste verodostojna alternativa i uverenje da postoji politička snaga koja je sposobna ne samo da pobedi, već koja je sposobna da posle toga uspostavi jedan pravedniji društveni poredak i da upravlja zemljom na kvalitetniji način. Da li ste razmišljali o mehanizmima pritisaka? Hoćete li biti u svojstvu vi kao opozicija tehničkih organizatora, kako smo to slušali da ste bili na prethodnim protestima, ili ćete sada razviti neke mehanizme pritisaka da se vaši zahtevi ispune što pre? Jer prošli put se sve završilo izborima, ali su izbori nisu bili u junu. Izbori su bili u decembru i umeđu vremenu je vlast uspela da malo preokrene stvari u svoju korist, očigledno, jer znamo kako su se izbori završili. Dobro, mi u ovom trenutku ne možemo ni da licitiramo time kada će ti izbori biti. To nije nešto što je u našoj moći. Ali u političkom smislu, je li to rasplet sada koji vodi ono za što se vi sada zalažete što se tiče ovog političkog dela zahteva? Što se tiče političkog dela zahteva, dakle, mi ćemo imati aktivniju ulogu nego što smo imali tokom prethodnih protesta. Ne govorim u smislu toga da će se sutra obraćati svi lideri opozicije na tom protestu. To se neće desiti, bit će govor verovatno jednog političara iz Novog Sada, što je logično imajući vidu odakle dolazi inicijativa, odnosno dakle dolazi povod za taj protest, ali mi ćemo koristiti, dakle, pored van institucionalnih i institucionalne mehanizme pritiska, dakle, mi nećemo dozvoliti da se ova tema tek tako pokrije. I ja ne mislim da ovako velike, emotivne i životno važne teme mogu da se prekriju nekim drugim. Pokušavali su i ranije, pa u tome nisu uspevali i to će biti ono što je naša odgovornost. I naša odgovornost je na tome da nastavimo, da radimo, da gradimo svoje organizacije, da jačamo taj front, da ga proširujemo. Dakle, mi nismo ekskluzivni vlasni ni ovih protesta, niti ovog nezadovoljstva i besa. Dakle, prosto mora da se formira jedan široki društveni front i da budemo spremni kada god ti izbori bili. U ovom trenutku ne znamo kada će biti, ali smo svesni da će to biti ona prelomna tačka kada se stvari u Srbiji menjaju na bolje ili kada se nastavlja ovom katastrofalnom pravcu. Ja sam duboko siguran da ovoj agoniji u kojoj mi živimo već 12 godina prosto mora da dođe kraj. Da li vi smatrate da je u vašim zahtevima važnija politička ili krivična odgovornost? Da li je u ovom slučaju bolja adresa vlada ili tužilaštvo? Pa ja prosto to ne bih tek tako razdvajao, zato što vi možete da imate samo političku odgovornost koja bi bila kozmetičke prirode, a sa druge strane i krivična odgovornost, videli smo i u brojnim prethodnim slučajima, takođe može da bude minimizirana. Nas ne zanima da krivično odgovara recimo neko ko je neki radnik koji je zašrafljivao onu terasu koja je verovatno opteretila nastrešnicu, pa dovela do tragedije. Sećate se kada je otpao točak sa autobusa i usmrtio ženu u Beogradu. Da li je odgovarao direktor gradskog saobraćajnog preduzeća? Nije. Da li je odgovarao neko iz gradske vlasti? Nije. Da li je odgovarao sekretar za saobraćaj, krivično ili politički? Nije. Oni su svalili odgovornost na nekog automehaničara za koga pitanje je da li uopšte učestvovao u tom poslu ili ne. Dakle, kada govorimo o političkoj, kada govorimo o krivičnoj odgovornosti, mi govorimo o krivičnoj odgovornosti onih ljudi čiji se potpisi nalaze na dokumentima. Ali evo već 10 dana, ne znamo šta tužilaštvo radi. Šta je još izuzetno važno? Oni su pokušali prvog dana da nam podmetnu tezu kako nije bilo nikakve rekonstrukcije. I oni imaju praktičan razlog zašto to rade.
Zato što ako nije bilo rekonstrukcije, onda će oni pokušati da svale političku odgovornost na nekoga zašto se to nije uradilo, taj neko podnese ostavku ili bude smenjen i tu se završi. Ali ako je bilo rekonstrukcije, a očigledno jeste, onda se i politička i krivična odgovornost protežu mnogo dalje. Jer neko je potpisao dokumenta, neko je izdao građevinske dozvole, neko je trebao da izdao upotrebne dozvole, neko je morao da nadzire te radove, neki izvođač koji je dobio snosi i krivičnu i profesionalnu odgovornost, i podizvođač. Dakle, postoji čitav lanac odgovornosti. I mi ne možemo sada da kažemo nama je važan samo ovaj krak, a drugi da zanemarimo, iako je tačno da u konkretnom slučaju veći pritisak mora da postoji i postojeći na tužilaštvu, ne samo zato što nisu adekvatno reagovali u ovoj situaciji, već zato što su oštricu svoje profesije i svoje snage usmerili prema onima koji ne snose apsolutno nikakvu odgovornost za ovo što se desilo, a to su oni mladi ljudi koji su izašli na ulicu da se bune, ne da bi rušili državu, već da bi državu dobili, jer je tim mladim ljudima država potrebna, a ta država ih je napustila. Ne danas, ne juče, napustila ih je u poslednjih 10 godina. Moramo da završavamo, samo kratko mi kažite, protest je sada održava u Beogradu, da li to znači da se on izmešta iz Novog Sada ili je Beograd sad samo sutra pa... Ne, to ne mora da znači da se on izmešta iz Novog Sada. Ponavljam, mi ne možemo da oduzmemo Novom Sadu ni taj protest, ni taj sentiment koji je tamo nastao. Ono što je činjenica jeste da se politička odgovornost u svakom konkretnom slučaju utvrđuje upravo na onom mestu gde će sutra i da se odigra, da se desi taj protest, a to je Vlada Republike Srbije. Dakle, tu je centar odgovornosti. Centar odgovornosti sedi u Beogradu. Glava centra odgovornosti i mozak centra odgovornosti je takođe u Beogradu i mi prosto moramo da reagujemo i na tu tačku. Hvala vam što ste govorili. Za N1 lider pokreta slobodnih građana Pavle Grbović bio je naš gost.